Smederevskoj Palanci su u prethodnom periodu renovirane gotovo sve ustanove kulture. Ministarstvo kulture i informisanja dodelilo je preko 50 miliona dinara za radove, a velika finansijska sredstva izdvojila je i sama opština. Ana, uz pomoć ovih sredstava napravljen je i novi trg kulture. Ivana, Palančani sada imaju prostor koji će biti centar kulturnih dešavanja od proleća do jeseni. Iako je zvaničnog otvaranja prošlo nešto više od mesec dana, ovde su se već održavale knjižne večeri, muzički programi i dečije predstave. Pored ovog amfiteatra sa pokretnim krovom, na trgu kulture nalazi se i prva javna česma u opštini. Deo pomenutog novca uložen je i za obnovu, rekonstrukciju i drugih ustanova kulture u ovoj opštini, a nešto više o tome reće naš sagovornik ovoga jutra, predsednik opštine Nikola Vučan. Dobro jutro, hvala vam na poseti. Trg kulture u Smederevskoj Palanci, prvi kao ovakav u našoj opštini, svakako da ono što su građani opštine Smederevska Palanka dobili je jedan nov, modern prostor gde će se održavati, kao što ste rekli, sve manifestacije kulturne od proleća do kasne jeseni. Prva česma u gradu gde su takođe građani Smederevske Palanke učestvovali na konkursu da se odabere od tri modela koja će biti u centru grada, tako da svakako znači pre svega građanima Smederevske Palanke, biblioteka koja je u neposrednoj blizini, gde svaki sugrađanin može da uzme knjigu, da sedne, da pročita i duže u ovom prelepom ambijentu. Svakako da u protekle tri godine uložili smo nešto više od 50 miliona dinara na rekonstrukciju objekata kulture na teritoriji grada i zahvaljujemo se Ministarstvu kulture gde smo kroz konkurs Gradovi u fokusu učestvovali i dobili ovolika sredstva za obnovu svih kulturnih objekata. Pored novog kreativnog trga, obnovljen je i arhiv. Šta je još obnovljeno i ostalo je još jedan deo da bi zakružila cijela priča, to je kulturni centar. Tako je, ostalo nam je još samo da kažem zgrada kulturnog centra koja nije mala, to zapravo jeste i najveći projekat koji ćemo trenutno raditi. Takođe, s pomoć Ministarstva kulture učestvovali smo na konkursu Gradovi u fokusu, dobili smo sredstvo iznosu 20 miliona dinara i ovih dana kreće prva faza rekonstrukcije zgrade kulturnog centra gde je i pozorište i bioskop, znači sve u jednom, tako da siguran sam da ćemo ovom prvom fazom započeti jednu od najvećih rekonstrukcija objekata kulture u našem gradu i završetkom, da kažem, tog kulturnog centra dobit ćemo jednu potpuno modernu ustanovu koja će svakako biti na usluzi našim sugrađanima. Kako su komentari zaposlenih u ovim ustanovama, ali i građana, dobili su, da kažem, jednu potpuno novu kulturnu scenu? Šta vam oni kažu? Pa da vam kažem, nikada se više nije ulagalo u Smederevsku Palanku. Što se tiče kulturnih objekata, kao što možete da čujete, do sada preko 50 miliona u kulturne objekte, preko 25 miliona u ovoj trg kulture. Zaista Smederevska Palanka to zaslužuje. Kultura se vratila u Smederevsku Palanku na velika vrata i siguran sam da ćemo i u daljem periodu ulagati u kulturu, jer to je ono što nas čini, da kažem, prepoznatljivim u Srbiji i šire. Hvala vam na ovom razgovoru i na izdvojenom vremenu. Kako kažu meštani, ovde se često na ovoj bini sakupljaju i mladi, sviraju gitaru, tako da je negde ovo lepa najava za predstojeće leto i za uživanje u kulturnim manifestacijama u Smederevskoj Palanci. Toliko za ovo jutro iz Smederevske Palanke. Ivana. Ana, hvala tvom sagovorniku i tebi. Ana Pendić-Stanković javila se iz Smederevske Palanke.